Poznato je da je pijaca žila kucavica svakog grada, a na pazovačkoj pijaci danas vrvi od života. Paprika se crveni na svakoj tezgi i domaćice biraju one najkrupnije i najlepše primerke. Ipak odlučuje se za samo pečenje paprike jer pravljenje evara iziskuje vreme i trud. Ima tu dovoljno posla, ja sam već u godinama, tako da sam odlučila da ne spremam. Ne, pravila je moja snaja tu na trgu prošle nedelje, pa sam dobila. Ne, samo pečenu papriku. S druge strane, neke domaćice ne odreču se tradicije i godinama prave ajvar po istom receptu kao i njihove bake. Pečeš papriku, pa je ostaviš u najlon kesu da se malo opari i onda je ljuštimo, meljemo na mašinu i još dodam 4 kg paprike ja pravim i jedan plavi patlidžan i njega pečem. I njega u kesu stavim par minuta da mogu da ga oljuštim. Njega meljem i 4 decilitra ulja na 5-4 kile. A pitali smo ih i koliko ajvara naprave za sezonu. Ne mnogo, 10 komada. Otprilike možda nekih 20-ak teglica i onda to podelim sa ćerkama. Jedino ja volim zato što sam postupa, jedno 10 teglica. Iako se ajvar sprema samo za potrebe porodice, prodavci su zadovoljni potražnjom paprike. Paprika je dobro, zadovoljni smo sa prodajom, sezona je u jeku, paprika je lepa, mušterije zadovoljne. Mogu vam reći, super se prodaje paprika, 80 dinara, 70, kako koja, ali ide. Ja sam uglavnom zadovoljna. Ako ne ide, ja onda spustim malo cijenu i ona ode. I dok na policama supermarketa postoji pregršt proizvoda zimnice, ne treba zaboraviti da svima njima nedostaje najneophodniji sastojak, a to je ljubav.